Poštovani narodni poslanici, poštovana predsednice Vlade Republike Srbije, poštovani ministri Vlade Republike Srbije, Vaše Ekselencije, otvaram 27. posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu. Ovu posebnu sednicu sazvala sam da bi se Narodnoj skupštini obratio predsednik Vlade Ruske Federacije, njegova Ekselencija, gospodin Dmitrij Medvedev. Čast mi je da u ime Narodne skupštine i u svoje ime pozdravim njegovu ekscelenciju Dmitrija Medvedeva. Pored njega pozdravljam i ostale uvažene članove delegacije Vlade Ruske Federacije, kao i predstavnike diplomatskog kora u Republici Srbiji koji prisustvuju u današnjoj posebnoj sednici. A sada pozivam njegovu ekscelenciju predsednika Vlade Ruske Federacije Dmitrija Medvedeva da nam se obrati. Izvolite. Izvolite, predsjedniče. Poštovana gospođo predsjedniče Narodne skupštine, poštovane narodne poslanice, iskreno, jako mi je drago ponovo da govorim pred Narodnom skupštinom Srbije. Život sastoje od nekih malih simbola i jedan od njih je u tome, verovatno, da sam govorio pred Narodnom skupštinom ravno pred tačno 10 godina, to je bio 20. oktobra 2009. godine. Od toga trenutka je prošlo puno vremena, sa jedne strane. Sa tačke gledešte istorije uopšte ništa nije prošlo. A mogu da kažem apsolutno tačno da sa tog trenutka naše odnosi, naše posebne odnosi koje vezuju narod Rusi i narod Srbije, oni uopšte nisu se promenili. I za mene je ogromna čast zajedno sa vama da učestvujem ovaj poseban dan u slavlju 75. godišnjicu oslobođenja Beograda od fašističkih osvojača i još jednom da govorim pred Narodnom skupštinom Srbije. Ja srdačno čestitam vam i ceo bratski srpski narod 75. godišnjicom oslobođenja Beograda. Želim vašoj lepoj zemlji mir, prosperitet, slobodu i blagostanje. Mi znamo da od rezultata ovakvih bitka kao što je bitka za Beograd zavisila sudbina ne samo Evrope, ali u značajnoj meri i celog sveta. I taj događaj isto je drago narodima naših zemalja. Znam da su u zalu poslanice od onih regiona koje su bili oslobođene od fašista jedinicima Crvene armije zajedno sa borcima nacionalno-oslobodičke vojske Jugoslavije. To su bile teške, krvave bitke. Dovoljno da samo da spomenem, oko 8000 sovjetskih vojnika i oficira su poginuli i su sahranjeni u vašoj zemlji. Više od 4000 su poginuli samo tokom Beogradske operacije. I naravno za nas je jako važno da u Srbiji pamte njihovo junaštvo, njihovo heroizam. Brižljivo čuvaju i grobove sovjetskih vojnika i cela Rusija. Ja vam iskreno zahvalna na tome. I danas ja sa posebnim osjećajem zahvalnosti položiti vence na monument oslobode ocima Beograda i sovjetskim vojnicima. Mi jako cenimo težnju vaše zemlje, rukovodioca vaše države, parlamenta, da se čuva istina o ratu, da se suprotstavljate onome što sad se kaže u svetu, svesno revizije istorije. Baš Srbija evo skoro kod sebe okupila predstavnike pokreta Besmrtni puk sa celog sveta na prvoj međunarodnoj konferenciji u sećanje pobednika. To je jako posebno važno danas kada u nekim evropskim zemljama i to u evropskim nekim zemljama ruše se spomenike vojnicima koji su njih oslobodili od fašizma. Želate koje su bili krivi uništavanje ogromnog broja ljudi
ovde proslavljaju kao nacionalne heroje, a otvorena propaganda nacističkih ideja, agresivne akcije neonacista u stvari su postale apsolutno redovna pojava. Takvo gubljenje sećanja nije samo opasno, ono podriva najvažnije principe međunarodnih odnosa. Te principe, da podsjetim, su bile razrađene baš posle Drugog svjetskog rata, a ne bilo kad. Cilj tih manipulacija da se promeni svet, da se promeni norme međunarodnog prava nekim izmišljenim razlozima koje dozvoljavaju da nametnu neke nelegitimne jednostrane rešenje, da opravdava bilo koje delatnosti, čak i destruktivne. Sve to stvara uslove za napetosti i konflikte, a na kraju vodi do nestabilnosti u celom svetu. Srbija, na ogromnu žalost, na sebe je iskusila posljedice delovanja koje se vrše ili izvršavaju se u protivreću u zaobilazak međunarodnog prava. Ja sad mislim na događaje 99. godine. Rusija je podržavala tada i podržava i sada srpski narod i spremno pružiti vama svu neophodnu pomoć u očuvanju suvereniteta i teritorijalnog integriteta. Mi smo zainteresovani isključivo u mirnom rešavanju postojećeg problema na osnovu rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija za brojem 1244. Mi želimo da bi situacija na Balkanu ostala stabilna i bezbedna. I naravno mi težimo da razvijemo saradnju sa svim balkanskim sa svim državama. Jačanje pozicije suverenih država, borba za nacionalne interese u svetskim poslovima, to ne suprotstavlja se u stvari modeli globalizacije otvorenog društva, ali samo identitet, pamćenje naroda o svim korenjima, to je osnov bilo koje državnosti. I srpske državnosti, između toga je to očigledno, i naše ruske državnosti. Koliko namo pokušavaju da nametnu drugačije. U svoje vrijeme nacionalna i kulturna obnova broja zemalje, pa kažemo direktno svih zemalje, je bio odlučujući doprinos uopšte proces demokratizacije međunarodnih odnosa. U suštini baš tada se pojavilo međunarodno pravo, kada su države počeli da razvijaju kao samostalne, kao suverena, kada su narodi shvatili svoje pravo na suverenitet i samostalan razvoj. Uz put Beograd određeni period bio na čelu tih procesa odigrao veliku ulogu u pokretu nesvrstanih. To je jako važno istorijsko nasljeđe koje je neophodno uzimati obzir na savremenoj etape. Pravedan danas može da bude samo mnogopolarni svet i on je moguć samo na osnovu poštovanja nacionalnih interesa, na osnovu nemešanja u unutrašnje poslove. Ravnopravne odnose, obostrana odnose, korisne odnose pomogavaju da se rešavaju zajedničke zadatke, da odgovara na zajedničke izazove koje prete nama svima i da se bore za uslove za punovredan i dugoročni razvoj naših država. Именно поэтому баш мы... Баш зато ми са нашим партнерима градимо Евразијска економска унија. Наша интеграционна унија заснивана на равноправљу и желим специјално да нагласим на прагматизму, на обзору интереса једних и других. Уз то Евразијски унија није затворени клуб неки. Он активно развија међународне везе, односи са великим бројем држава. Ево буквално za nekoliko dana, 25. oktobra, mi očekujemo u Moskvi vašeg predsjednika vlade, gospođu Anu Brnabić. I ja se nadam da naše druženje tamo će završiti sa potpisivanjem sporazuma o slobodnoj trgovini između Republike Srbije i Evrazijske ekonomske unije. To je apsolutno praktična realizacija kursa na razvoj naše saradnje. To će olakšati pristup srpske proizvoda na velike evrazijske tržište. Da podsjetim, to je više od 180 miliona ljudi i to privlačiti u ekonomiju Srbije novih investitora i partnera. Uz to smo sigurni da planove vaše zemlje po zbližavanju sa Evropskom unijom neće dovesti do veštih
veštačkog kačenja naše bilateralne saradnje. Mi se nadamo da će planove će pomoći da se ona gradi, bez obzira na to da zemlje zajedničkog komšiluk naše zemlje misli sad na prostoru bivše zajednice nezavisne država, oni su različito usmerene prema saradnji takve saradnje i često se nameće bez alternativni izbor. Ili se ide na zapad ili na istok. A u stvari ne treba ići na zapad ili na istok. Treba graditi tu saradnju u apsolutno pragmatičnom ključu, u interesu sobstvenih zemalja, sobstvenih naroda. Ne reagujući na ideološke obmane, ideološke kliše, nego razviti pragmatičnu saradnju. Zato mi smo protiv toliko destruktivnog pristupa i da kažemo direktno, naše kolege u Evropskoj uniji su odbacili mehanizme saradnje sa Rusijom, kao što su samite, sastanke šefova država ili šefova vlade ili Eurokomisije, stalni savjet partnerstva, dijalozi. Ja uopšte nisam sigurna da nekom je postalo bolje živjeti od toga. Rusija uopšte se ne osjeća kao kažnjena i uopšte ne tuguju za onim vremenom kad smo imali te sastanke dva put godišnje. Ali to ima očigledne posljedice. Nama je mnogo teško postalo da rešavamo u Evropi brojne zadatke. Sad ne govorimo o tome da biznes u Evropi, ali i u našoj zemlji, naravno, izgubio milijarde eura, koje je nemoguće vratiti više. I o tome neophodno pamtiti. Ja sad ne govorim o tome da problem u Evropi samo povećavaju i vi odlično to znate, zato što ste u srcu Evrope, u naš zajednički evropski dom, kuću u obliku migracijonog kolapsa i pretnje terorizma, kao bumerang se vraća događaje koje se dešavaju na Bliskom istoku ili na severu Afrike, koji su pokazali da smena neodgovarajućih nekih režima, a mi odlično pamtimo koji traže o to. Nametanje poznatih modela izvani, objašnjenje kako treba da izgleda demokratija u toj ili drugoj zemlji u Africi ili na Bliskom istoku, uzrokuje haos na ogromnim teritorijama, vodi do uništavanja država i totalnom širenje terorizma u svetu. Na toj pozadini brojne ličnosti u Evropi otvoreno priznaju da i za demonstracijom vidljive jedinstvo po ruskom pitanju Evropska unija mora da plati ozbiljnim diplomatskim gubicima, ozbiljnim ekonomskim gubicima. Zato želim koristiti ovu situaciju govoreći ovde u visokom sabranju u Narodnoj skupštini još jednom da pozdravim i da kažem, da izrazim zahvalnost na principijelnoj poziciji Srbije, koja bez obzira na svoju poveznost sa evropskim procesima, bez obzira na moćni pritisak, nije se priključila sankcijama protiv naše zemlje i mi naravno ćemo to ceniti. Ali hoću da kažem direktno, Rusija je zainteresovana normalnim partnerskim odnosima sa Evropskim unijom. Mi želimo da imamo stabilan, ekonomski uspešan, predvidljiv i odgovorno komšiju. Ja ću još jednom privesti tu brojku da biste vi pomislili. Pre toga kad smo ušli u ovaj konflikt, opšte zajedničko objem trgovinske saradnje sa Evropskom unijom bilo više od 407 milijarde evra. A onda se on smanjio dva put. Treba da izbrojimo ko je šta izgubio. Ali mi želimo da bismo mi mogli sami da biramo puteve razvoja naših ekonomije, spoljnih ekonomskih veza sa Evropom, uključujući naravno važne pitanje kao što je obezbeđenje potrebe u energentima. Podsjetim da predsjednik Rusije Vladimir Putin je naglasio inicijativu stvaranja velikog evrazijskog partnerstva. Zaista, to je jedna velika maštabna ideja povezanosti tog partnerstva sa drugim integracionim strukturama i zajednice nezavisnih država, Šanghajska organizacija saradnje,
и АСЕАН, я не вижу разлога, по которых Европейская Уния не бы могла да се приключи том послу, тем више, что фрагменты тог посла се воде. Još jednom очень да нагласим, Руси, мы отворены за равноправно обостранно поштовающим диалогу с Европейским Унием. Али само на оним принципима и само уз разумевание онога, да баш на тави начин можемо да градимо обострано корисну и поштовану сарадњу. Наши односи, односи између Руси и Србије могу да буду овде као пример. Зато што ваша земља је наш стари пријатељ. Нас везује, наравно, и заједничка историја, и јако близка култура, и на крају крајева заједничка вера. У схватању наших люди живе мисео да смо ми два заиста братска народа. To jeste tako i uvek. U najteže situacije Rusija je trudila da bude za Srbe podrška i dobijeću za to podršku i razumevanje od strane Srbije. Tako je bilo 19. stoljeća tokom oslobođenja Balkana od Osmana. Tada puno ruskih dobrovoljaca, kao što je poznato, dali svoje živote za nezavisnost Srbije. Tako je bilo i posle potresa 1917. godine u našoj zemlji, kada vaša zemlja je prihvatila desetine hiljade ljudi koji su bili morani da emigriraju iz Rusije. U suštini, Srbija je postala za njih druga kuća. Oni, moje sunarodnici, ostavili su vidljiv trag u taj period u srpskoj kulturi. Oni su pomagali da razviju nauku, ostvarili su srpsku školu, pozorište i baleta. I čak i sama zgrada Narodne skupštine u kojoj se mi nalazimo, to je jedan primjer prijateljstva Rusa i Srba. Zato što u stvaranju ove zgrade učestvuje ruski arhitekta Nikolaj Krasnov. I već ne govorim o tome da smo bili braće po oružju tokom dva svjetska rata. Jako važno da bi i danas mi očuvali poseban duh tih odnosa. Ti odnosi su danas idu uspon. Mogu o tome da svedočim kao osoba koja već govori na ovoj govornici. I tada smo bili prijatelji, pre 10 godina. Ali sad ove odnosi su zaista u jako dobroj fazi rasta. Između rukovodstva naših zemalja ide aktivni pregovori, dijalog, postignuti isključivo visoki nivo uzajemnog razumevanja i poverenja. Veliki posao vodi vladine strukture. Mi smo usaglasili za potpisivanje veliki paket dokumenta. Oni obuhvataju različite sfere industrije, transport, tiče se saradnje carinskih struktura, inovacije, digitalnih tehnologija, nauke i kulture. Naša robna razmjena raste i to je jako dobra oznaka. Ove godine on je povećao se skoro na 8%. Sad u vlade Srbije smo razgovarali o tome kako ispravno da brojimo ta ravno razmjenu, zato što brojke su različite. U svakom slučaju, oni su visoke, ali verovatno moramo da se pozabavimo statistikom. U svakom slučaju, objem ukupnih investicija preko naših ruskih u Srbiju prekoračio 4 milijarde dolara. U našim planovima da za sljedeće godine ga povećamo još na 1,5 milijarde minimum. Vidljivo su aktivizirali trgovinske veze, i ima puno dobrih projekata između ostalog u energetici. Srbije je naš pouzdani partner u obezbeđenju tranzita ruskih energenata u Evropu. U suštini Srbije, sad mislim da Srbije je lider energenata i energetskog tržišta na Balkanu. Zahvaljujući uspešnom radu zajedničkog preduzeća naftne industrije Srbije, čiji osnovni akcioner je ruska kompanija. I to mislim da ova kompanija ima lepe perspektive za povećanje objema istraživanja i prodaje naftnih derivata. Ali najvažnije, delatnost te kompanije daje stabilan i veoma značajan doprinos budžetu Srbije i daje ljudima veliki broj radnih mesta. I to su visoko efikasne radne mesta i dobro plaćene radne mesta. Sad kroz Srbiju
se prolaže deo gasovoda Turski tok od granice sa Bugarskom i Mađarskom. Sad smo sa kolegom, sa predsjednicom vlade, govorili o tom pitanju. To je jako korisno za celu Europu. Mi smo zahvalni poslanicima Narodne skupštine, poštovane kolege vama, na onome što ste vi podržili taj projekat. Za Srbiju, za njen ekonomski razvoj, to ima osobno značaj. Vaša zemlja svoje obaveze jako jasno i punju i to potvrđuju svi moje kolege koje kažu da u tom smislu u Srbiji sve je apsolutno dobro. Nadamo se da će izgradnje se završiti do početka 20. godine. I još jedan vadan smer, a ne mogu ovde da ne kažem o tome, to je po liniji ruskih železnica. Mi učestvujemo u modernizaciji srpskih železnica, faktičkih prevodimo na novi efikasan nivo, da bi se povećali mogućnosti transportne mreže Srbije. Danas je pripremljen sporazum po delu Beograd-Bar i sporazum o stvaranju visokotehnološkog distributerskog centra uprave vozovima. I za to mi izdvajamo isto ruske državne sredstava. Ima i drugih smerova. U Rusiji su uvijek bili popularne ruske srpske namirnice. Mislim sad na to da vaša zemlja nije se priključila sankcijama protiv nas, a znači ovde nisu došli naše restrikcije. Oni u mnogome su zamenili na našem tržištu namirnice iz drugih evropskih zemalja. Sad, kad smo razgovarali o tome, rekao sam svojim kolegama da sankcije je naš odgovor u restrikcije, kontrasankcije. Naravno, nije možda i dobro. I verovatno, nekad to će se završiti. Ali ako govorimo o našim poljoprivrednicima, i ruskim, i srpskim, za njih to je jako dobro. I oni nas moli da takav režim se očuva što duže, to će pomoći da se poboljša saradnja i neko tome razmišljaju naše partnere iz drugih evropskih zemalja. Postoje vidljive rezultate u drugim sferama. Ja mislim da smo svi pred ogromnim izazovom vezanim za razvoj digitalnih tehnologija, internet tehnologijama. Naša zemlja je u tom smislu dosta dobra razvija zadnjih godina i vaše kompanije su mogli da upoznaju rad našeg internet kompanije, naših visokotehnoloških struktura. Danas mi u Srbiji stvaramo uzuče Росатом, Центр нуклеарної науки, технології, інновації, і за тим є будучність. Надамося, да чи он бити користан у научному смислу, тако і да ради рішавання яко важних задатака, као створення лекова, производню лекова. Закономерно, законите, да наші народи желі да комуніцирує що више. Око 70 000 русські туристи сваке године долази у Србију. Код нас із Србије отприлике 60 000 люди. Jasno da su to brojke koje mogu da rasti. Sve zavise od našeg zajedničkog rada, našeg rada u sferi turizma i razvoju tih perspektiva. Mislim da države mogu da urade sve neophodno da bi podržali interes dva naroda, uzajemni interes dva naroda. Zato danas mi potpisujemo sporazum o stvaranju kulturno-informacijonih centara i mislim da i to će biti od velike koriste za naše zemlje. I još jedan je važan događaj u skladu sa dogovorom koji su bili postignuti na nivou predsjednika. Mi ćemo danas preneti srpskoj strani Peterburški list Miroslavovog Evanđelija. A nama će se vratiti 7 slika, određeni broj slika Nikolaja Reriha. Zaista, to je jedan jako značajan događaj. Ovo aplauz pokazuje kakvu ulogu igra zbližavanje srpskog i ruskog naroda duhovne veze.
течение этого года током ове години у Србији се одржава масштабна акција Дани духовне културе Русије. И, конечно, важное значение для всех нас. И, наравно, на велике значи за нас све има 800 годишњица автокефалије Српске православне цркви. Њенан основач Свети Сава као познат био монах руског монастира на Афону. И наши стручњаци ће и дале помоћи око око изградње храма које постоји у Србији и главног основног храма у Београду који је изграђен у Београду због најпоштенијег у Србији светителја. Убеђен сам да ће тај храм постати још један символ нашег пријатељства. Поштована госпођа председница Гојковић, поштовани народни посланици, Naravno, projekte o kojima ja sad sam govorio ne mogu da se realizuje bez vaše podrške. Znam da vi ljudski jako toplo družite sa mojim kolegama iz dve palate Federalne skupštine, iz Državne dume i Savete Federacije. Evo sad, bila kod vas predsjednica Savete Federacije, gospođa Valentina Matvijenka. Na leto je ovde govorio predsjednik Donjeg doma našeg Državne dume, gospodin Valovodin. Formirane su grupe prijateljstva, one rade na najrazličitim smerovima. Želim iskreno da zahvalim Narodnu skupštinu za toliko, za taj rad, za toliko prijateljski pristup. Ove sedmice u Beogradu je uspešno održana 141. zasedanje Interparlamentarne unije. Ovo je najstarije međunarodne organizacije, napunila 130 godina. I ono što toliko značajan jubilej su poverili baš Narodnoj skupštini Srbije, govori o njenom, o vašem visokom međunarodnom autoritetu. I ja vama to čestitam. Hvala na podršci razvoja rusko-srpskih odnosa. Smatram da zajedno mi možemo i dalje na najfascinantni nivo povećavamo i da ih izvodimo na najveći nivo radi razvoja naših zemalja, radi prosperiteta naroda naših zemalja, radi zajedničkog blaga i blagostanja. Apsolutno sam ubeđen da ćemo tako biti i dalje ako ćemo se truditi. Iskreno od cele duše, iskreno želim vama svima uspeha i sve najbolje. Спасибо.